Ja, dobro, dobro, dobro. Kako si? Ispalo mi je kolena. Dobro, dobro, polakice. Baš sad. Dobro, ajde, ajde, moć. Ja se plašim se. A, pa smiješ? Da. Dobro. Baš u ovom trenutku. Biš ja? Pa nisam, bio ja, inače začarao sam samo što. Nis, daj, daj mi mikro. Dobro, možeš mi pomoći? A može hitna pomoć da se pozove samo? A ne, ne, mislim, ma nije, nije, mislim, malo. Ne, moći ću da sedim ovdje. Ovo je ozbiljno. Ovo je ozbiljno. Jeste. Dobro, možemo neko pomoći. Nije prvi put da mi ispada koleno, ali evo. Ali neko neko pomogne. A onda u tom slučaju ne možeš da radiš te pokrete. Ti ne možeš to da radiš. Znači, trebao si ti da sediš i neko tebe ti igra. Pa daj da ga podignemo, da uđi slobodno. On ne može da se podigne, treba pomoć da dođe. Ne, ja mogu. Evo, može, može, stan, polako, polakice. Mogu je. Ali on se osanje na nogu. Ajde, sedi, oči moje. Ajde, dodaj mi ovo. Ajde, sedi u razoru. Neću, zato što nisam dobro. Ne može, ne funkcionalno. Dobro. Ne, nije, naslanje, osanje se na nogu. Ajde, sedi, maca, ajde, polakice, ajde, bravo. Razočarao sam samog sebe. Dobro. Možda se uplašio da mu nije slučajno ispalo koleno, ali je u redu sve, jel? A jesi vratio? Pa dobro, nemoj ga ti dirat, nemoj ništa, polako, nemoj malo ispruži nogiću, nemoj savijeti, to je to, pomoću ti ja da izađem. Bio si odličan, bravo, nemoj u se. Nisam bio odličan. Dobro, izgurao si do kraja, iako si pao. Da. Dobro. Za svaku pohvalu. Da. Ovo je nešto što najbolje znam da radim. Jeste majke mi. Ovo je nešto što najbolje znam da radim i opet se nisam pokazao u tome kako treba. Pokazao si se, izvidio je umjesto žirije, prečo žirije izvoli. To se desi kada nešto previše želimo i onda moramo da malo kontrolišemo koje su naše mogućnosti. Ne možeš da ideš... Ja sam ovo vežbao i onda sam... Ali ovde je drugačija situacija, ovde su drugačiji uslovi, ovde je publika, ovde je velika scena koja je klizava. Uopšte nije ista situacija ovde i tamo kada vi vežbate. Verujem. I ne smeš da rizikuješ ni svoj život, niti bilo koga. Znači, to mora da budete pažljivi. Znam. Odličan si bio, vi ste sad... Izdržao je do kraja, šta ti kad si sad desao, bravo. Ali ja mogu da zamislim koji su to bolovi, samo devojka je fantastična. Treba si nju da pustiš da ona nama tu finu. On je to toliko želeo, pošto on obožava taj indijski ples. I stvarno, eto, ja sam zbog njega prihvatila to. I mislim da je trenutno jako tužna, ali svaka mu čast. Ustao je, smejao se, izdržao je do kraja. Eto, hrabar si. Ja sam svaki pokret, potrudio se da skinem svaki pokret i čak sam ono što je ona radila. Ali ne možeš ti to da radiš, dušo. Ti prvo ne možeš uopšte zbog kilaže i ne možeš ljudi koji... Ali ja ne verujem to, ja znam da mogu i to je to. Ne, ne, pa nemaš razgiba. On je bio, ti si bio izvrstan. Znači, svaki pokret, vidi se da je rađena koreografija i radio si fenomenalno, baš u onom ritmu, u indijskom ritmu zapravo, si napravio koreografiju koja je prelepa. I osetio sam u momentu da ti nije bilo dobro, ti si, znači, ko pravi heroj otišao do kraja. Ali posle ovoga mora da odeš kod lekara, jer ovo je problem. Mama, tate, izvinite, i ono što najbolje znam da radim, nisam uradio kako treba. Ne, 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 bio si odličan. Uradio si, pa to se desi, može to svakom da se desi. Bio si stvarno odličan. Hvala. Dobro. Super ste bili, super. Dečko izdržao do kraja, super. Mala nevjesta, ja već. Sveto što se desilo, svana. Devojka je super, prelepo igraš. Hvala puno. Lepa si. Igraš. I prelepa si, prezgodno si. Da. Hvala, najlepša. Kad napunim 50 godina, zovem te da igraš kod mene. Ako može, samo onako... Kome kažete, njoj ili meni? Tebi. I tebi njoj zovem. I tebi njoj. Pa, hoću. Dobro večer. Igra je jednostavno moj život, ja se nadam da gospođa Vesna mene zna sa TikToka i da stalno kada ona igra nešto, ja uradim duet sa njom i čak ste vi jednom uradili duet sa mnom. I hvala vam na tome. Kao podrška, naravno, naravno, uvek. Hvala i gospodinu Đaniju. Opet sam mnogo razočaran u sebe, ali nema veze. Biće i drugi prilika, nadam se. Super si. Dobar si, Bolan. Ajde, Dejane. Ureku nas neko neco. Neću da budem dobar, ja moram da budem odličan. Ne, ne, pa odličan si. Dobro, odličan si. Deki. Pa možda novinarski želi da kaže svoje.
Mislim, ljudi verovatno će to... Ne znam, ja generalno ne volim Vesnomu, lepo mu govori šta treba da radi. On kao i unutra, tako i sada, uporno to pobija i onda on govori šta on misli, znači tvrdoglav, neće ništa da prihvati. Žena mu kaže da ne sme da radi zbog kilaže, zbog toga što mu ispada koleno, ne sme da ponavlja takve stvari. On kaže ne, ja znam da to mogu, znači ne, neverovatno tvrdoglava jedno biće. Ja bih poslušao savete nekoga ko je profesionalni igrač, valjda znaš, i pevač, i zvezda, i legenda. Znači, znaš da Đogani familija, ako ti govori da ne smeš da radiš neke stvari, oni su godinama na ovoj sceni i znaju zbog čega ti to govore. Ne, ti si tvrdoglav kao što si unutra, tako da moj ti je savjet da u životu mnogo više slušaš starije i pametnije od tebe, a ne da si toliko siguran u ono što ti misliš da je tako, pa se evo ispostavi da na kraju ti ispadne koleno. Tako da, mislim, ne znam. Trebaš malo da mućneš tom svojom glavicom i da razmišljaš malo ipak da primiš savjet od nekoga koji je iskusniji, stariji i pametniji. Nemoj da misliš da si toliko pametan jer si tek zakoračio u ovaj svet i tek trebaš da sve prođeš što smo mi prošli odavno. A da ne budem sad ja ovde neki matori koji smara, da ne budem matori koji smara i nemoj se opet praviti pametan, možda bolje nek nastavi novinarski žiri. A ja ti želim svu sreću ovog sveta. Hvala. Okej, hvala. Izvolite, živi. Aleksandra Neco, dobroveče od mene. Aleksandra, sve pohvale moram da ti priznam. Hvala. Malo još da vežbaš i bit će to sledeći put savršeno. Možda čak i da se baviš s ovim kada izađeš. Neco, bilo je zanimljivo, ali ti moram reći. Nisam znao da ne smeš to da radiš i moraš nekada da shvatiš da neke stvari nisu u životu bitne, da ti je bitno tvoje zdravlje. Ako već si znao da to ne smeš da radiš, nisi trebao jer jednostavno sam sebe sada nekako kvariš i tebi neće biti dobro. I nema potrebe da prevrćeš očima sad dok ti ja... Ne, izvini, vidim te. Znači, nemaš potrebe stvarno da prevrćeš očima, jer ako si došao na ovu scenu, ako si došao u reality, treba da primiš i pohvalu i kritiku. Jer ćeš sutra izaći i treba ćemo ti bi novinari, a onda ću ja verovatno tebi prevrnuti očima kad budeš vukao za rukav da se nešto uradi s tobom. Hvala. A to nije dobro, Milena? Hvala vam. Dobro veče, pa dobro, eto, slažem se sa Dejanom Milićevićem, isto sve što ti je rekao i ja isto mislim, vezano za ovo. Ti se trudio, stvarno si imao veliku želju, ali ipak zna se šta su prioriteti u životu, pa razmisli malo. Ne, ovo je samo jedna lekcija da ja treba prvo da povedem računa o svom zdravlju, a ako postoji talent, nadam se da postoji, da će to jednog dana pokazati. Dobro, dobro, dobro. Dobro, a Aleksandra, ti si bila odlična, lepo izgledaš i ja mislim da je to i tebi najbitnije, tako da eto. Yes. Ti lepo izgledaš. Zdravo, Aleksandra, zdravo, Neco. Dobro večer. Neco, ovo što se desilo je splet takvih okolnosti, nema potrebe da budeš tužan. Sam si rekao, ako imaš talenta, on će se pokazati, to je kod svakog od nas. Tako da samo napred, Aleksandra, izgledaš fantastično. Hvala, Nemanja, puno. I lepo si se pokazala, i igrala, i sve ti onako skockano, super. Hvala puno. Hvala vam. Hvala. Hvala. Izvolite. Izvolite. Dobro veče. Neco, nemoj da te obeshrabri, glavu gore, bit će boljih dana. Aleksandra, svaka čast na izgledu. Hvala. Toliko. Hvala vam. Dobro veče. Pa kolege su rekle manje i više sve, želje su jedno, mogućnosti su drugo. Dakle, prvo je i najvažnije zdravlje, onda sve ostalo. Ako misliš da možeš, a ipak nešto ne možeš, poslušaj, vežbaj i bit će sigurno bolje. Tako da, ali svaka čast na trudu, u svakom slučaju. Hvala. Dobro veče od mene. Bilo je simpatično, bilo je fino. Neca se trudio maksimum i dao od sebe, čak i do poslednjeg trenutka. I kada se desio ta peh, on je nastavio da igra, tako da je sve pohvale i na taj račun. A Aleksandra, ti si bila isto odlična i bilo to lepo za gledati. Hvala vam mnogo. Hvala, Neca, hvala Aleksandra. Hvala. Ja ću pomoći odšiti, molim, pa da... Da. Dobro, ajmo mi ovako, polakice, da se ono, idemo pogledati drugi par. Da, da, pa imamo dve dame, ćemo imati na sceni, Sanja i Ermina, Pussycat Dolls, Dolce.